Sabor u Kaludri. Ćao! Ona mi je drugarica iz Beograda, neka se vidi. Kako je? Mi sad malo došli. Moja čerka neće, ona kaže ne mogu ja. Neće, kaže ta glasna muzika, ja to ne mogu. Ovi kodaci harmonikaši je. On ima svoju kafanu. A ovdje moj brat napravio šator danca. Jaoj, to je njegov top. Dobar dan, hvala. Stolove stavili za sebe. Sabor u Kaludri i mi. Ja. Trebala sam ponesem vodu. Plašu da sipam vodu ovdje. Dobar dan.